je otišao do komšije, brzo se vraća. Imam nešto da ti pokažem. Kad se budemo vratili, ti se pravi da se tek stigao, važi? Šta da mi pokažeš? Poškuri, nemamo mnogo vremena. Ajde. Šta je? Ovo ti je moj raj. Ajuj. Ajde, dođi da vidiš. Ti pokaže. Tako. Šta ti je na prstu? A? Ovo ovdje. To mi je ožiljak kad sam bio mali, pao sam sa bicikla. Stvarno? Imam i ja jedan od catara, hoćeš da vidiš? Ajde. Od catare. Ajde. Ti se gadi? Pa, ne baš. Ne. Češ da pipneš? Dobro, ajde. Pipni slobodno, ne boli me ništa. Pipni, tako. Skidaj se. Skidaš se. Skidaj se. Šta radiš koji si normalna čoveče? Pa vidi šta si mi radi? Zašto radiš? Joj. Tako, tako. Šta radiš? Jesi normalna čoveče, vidi šta si mi uradila? Što? Uništila si mi uniformu. To je deo predigre. Ma kako je deo predigre? Šta ti je čoveče? Ajde beži, kukavice. Ja nisam kukavica, ja znam. Ja znam šta sam, nisam kukavica. Vidi šta si mi uradila, uništila si mi uniformu, kako ću ovakavu kastanu? Ima da dobijem kaznu, bre. Ajde, čuti više. Ajde, čuti. Joj. Oj. Lako. Joj. Jao, Gruja! Gruja, pucaj! Jao! Jao, mila moja majka! Jao, što si dobar! Tako! Oho! Tako! Dođi! Jao, tata, Gruja! Beži! Oblači se! Tata! Tata, jebo. I mene isto. Ajde. Ćao, čuj.